Izmisli nešto lepo. Izmisli nešto lepo za nas. Uhvati me za ruku izmišljenu, pa me tako zamišljen vodi kroz livadi polja mirisna od ljubavi satka. Vodi me pokraj reka što teku kao ljubav naša izmišljena. Izmisli mene i sebe uz mene i nas. Izmisli ruku svoju na mom stomaku što plodno tlo pravi za njega, za nju, za sve izmišljeno. Izmisli da sadiš, da neguješ, da hraniš, da živiš i stvaraš. Izmisli nešto lepo za nas i nemoj sebe više da razaraš. Izmisli i ovaj dan, i ovo sunce i vetar što na dodire miriše. Izmisli kapi kiše, izmisli nas i ništa više. A kada se naposletku umoriš da izmišljaš, a ti počni da sanjaš, pa neguj ono seme u snu tek jer život ide, znaš da nemamo ga na pretek. Ali ne boj se, duše naše sne od vremena starih, zajedno sne i ne boje se.